Šalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael jevrejska fraza koja znači voli Izrael Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicije naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. How important koliko vam je važno šta ljudi misle o vama? Odnosno, ima mnogo ljudi koji se brinu noću budni leže pitajući se šta drugi misle o njima. Dozvolite mi da podelim sa vama ako to opisuje vas onda je vaša ljubav za Boga, vaša strast za njegovo carstvo je uklonjena. Drugim rečima moramo da razumemo da postoji odnos. Što sam više zabrinut za sebe na ovom svetu, to sam manje zabrinut i manje zainteresovan za Božije carstvo. Uzmite svoju Bibliju i pogledajte zajedno sa mnom Evanđelje po Marku, devetom poglavlju, Prošle nedelje zaključili smo osmo poglavlje i u tom poslednjem stihu osmo pogle, poglavlja postoji vrlo snažna izjava. Mesija kaže, ako se postidite njega u ovoj preljubničkoj i grešnoj generaciji, da će se on postideti vas. A ključ ovde je ta fraza u pasivu. Znači da nešto dovodi do toga. Odnosno, ako se vi stidite Mesije, učinit ćete da se on stidi vas. A ovde je ključ. Kada dođe uz, o, uz očevoj slavi. Da bismo ovo razumeli, što ćemo danas gledati, veoma je važno da razumemo da je okvir za njegovo tumačenje i naglasak ovog odlomka je na slavu Božiju. Dakle, dozvolite da postavim pitanje. Koliko vam je važna Božija slava? Ako kažete veoma važna, tada će iskog toga biti ovo. Šta će ljudi misliti o, o, vama, neće vama biti mnogo važno. Vi ćete biti više zabrinuti o tome, o realnosti, ne da vas drugi e, osuđuju i da drugi, mišljenje drugih neće vam biti važni. I na isti način e, Mesije poučavao kako mrzili njega, tako će mrzeti i vas. Ali kada ste strastveni o carstvu, kada ste zainteresovani za slavu Božju i prisustvo u toj slavi onda tada ćemo na ovaj svet gledati sasvim drugačije počnimo evanđelje po marku 9. poglavlje prvi stih a on je govorio i reče zaista vam kažem ovde je nek, neko neki među vama koji stoje koji neće okusiti smrt dok ne vide Božije carstvo da je došlo na vlast. Postoji nekoliko važnih stvari u vezi sa tim stihom. Prva stvar na samom kraju kada govori o carstvu Boži i ono što sam rekao je zapravo temelj za pravilno tumačenje ovog odlomka. Šta je to bilo? Božija slava. I moramo da vidimo da postoji veza između carstva Božijeg i Božije slave. A govoreći o dolasku uh, carstva, on kaže, kaže došavši. Sad to je nekako čudno i trebalo biti u budućnosti, ali on kaže da neki ovde koji stoje među vama neće okusiti smrt dok ne vide Božije carstvo. Koje je došlo, koje je već došlo u svoju slavu. Ta fraza došlo u grčkoj konstrukciji tog glagola znači nešto što je već započelo, što se događa i što se i dalje dešava i nastavit će da se događa u budućnosti. Zašto je to važno? Jer mi moramo da razumemo uspostavljanje Božijeg carstva. Nije nešto što se dešava jednom za svakda, to jest nešto što će se iznenada dogoditi. Ali da je to proces. Proces koji je već započeo nastavlja da se događa i ovde u sadašnjosti i trajeće do pune stvarnosti realizovanja uspostavljanja carstva. I evo ključ koji trebamo da vidimo iz ovog. Trebamo i možemo da vidimo da se događaju do, e, događaj koji vode do punog uspostavljanja. Tako da i danas možemo videti Božiju vernost u ostvarivanju Carstva Božijega, pa kako je to moguće? Daću vam jedan primjer iz jevrijske tradicije. U judeizmu postoje snažni biblijski dokazi. Judeizam kaže da izlazak iz Egipta je paralelan uz postavljanju Božjeg carstva. Zato što je paralela iskupljenje izvođenje ljude iz robstva u zemlju obećanja, Zašto je to važno? Pa, govori nam da su deca Izrelova, e, da li su oni zaslužili ovo? Odnosno, da li su živjeli pravedan, pobožan život u Egiptu? Ne, potpuno suprotno. Judaizam uči da je Izrael bio pune čistoća u Egiptu. Iako se nisu fizički e, asimilirali sa Egipćanima, duhovno jesu. Oni su se bavili dolopoklonstvom, daleko od Božjih e, planova i namera. U stvari, rabini uče o 49. nivou nečistoće i govore o duhovnom stanju Izrela. Dakle, bilo je mračnih vremena, takođe kada gledamo proroke i gledamo šta je rečeno u Novom Savezu, Novom Zavetu, u vezi poslednjih dana e, koje znamo da će biti vrlo, vrlo mračno da svet neće postati pravedni, već korumpirani. Vrlo jasno znamo da će u Novom zavetu biti najgore vreme na svetu, na kraju. Sad to nešto govori, govori nam da ovi e, teolozi koji podučavaju da će poruka evanđelja biti uspešna u obraćanju sveta, pa to nije ono što pismo kaže. Mislim da neće biti, neće biti kako neki uče da ćemo biti uspešni i da ćemo pripremiti ovaj svet, transformisati ga, a onda kada sve bude spremno, možemo nekako podići pogled i reći Mesi, u redu sve je spremno, vrati se sada. To nije ono što pismo kaže. Kaže nam, na primjer, Jerusalim u poslednjem danu će biti po volji eh, ili slično Sodomu i Egiptu, daleko od Božijeg stvari. I danas vidimo kako ovaj pad u duhovnom i moralnom pogledu e, zahvata ovaj svet. Dakle, vidimo znakove za uspostavljanje kretanje napred ka nadolaz, nadolazećem carstvu. Ali vratimo se prvom stihu. On kaže, ovde stoje neki koji neće ukusiti smrt dok ne vide dolazak carstva. Šta je to? E, da dolazi u svoje slavi, to je snazi. A ta ideja moći, snaga koja donosi promenu. Drugi stih. Nakon šest dana, sad neki ljudi će želiti da poglede ovaj stih i kažu pa mi vidimo sukob reči u Boži. To je da se kontradiktuje. Jer ovde u Markom je vađeno stoji posle šest dana, ali na drugom mestu kaže osam dana. Dakle, imamo sukob. Jedan kaže šest, drugi osam. Ne, jedan kaže posle šest, drugi kaže osam. Sad znamo da su brojevi važni u Svetom pismu i zato su korišćeni različiti brojevi, ne da bi se pokazao e, vazduh e, ili cukob u Svetom pismu, nego da bi nam otkrili neke važne istine. Šest je povezan sa blagodaću Božjom, a osam sa iskupljenjem. I, e, e, promjena carstva. Dakle, ovo carstvo, ovo iskupljenje, ova promjena neće doći samo blagodaću Božijom, već ali nema ovde uh, e, kontradicije. E, jer ako vam kažem u nedelju, prvog dana u nedelji, ne mogu da vam platim svoj dug prema vama do posle šest dana. Kad je šesti dan? Petak. Pa ako vam platim posle petka, to jest možda osmog dana, prvog dana u nedelji, u nedelju, dan kasnije, da li sam vam lagao? Ako bih rekao ne mogu da vam platim do petka i plaćavam sledeće nedelje, Da li sam rekao neistinu? Apsolutno ne. I ni ovde nema sukova. Pogledajte ponovo taj stih drugi. I nakon šest dana, Ješua je uzao Petra i Jakova i e, Jovana i odveo ih je na e, visoku goru i tamo su bili sami. E, na engleskom je e, metamorfoza to jednostavno znači promenu da je on bio tamo sa, sa njima. E, ovde uzimamo tu reč e, i ta reč jednostavno znači promena, znači metar, metamorfo, to je preobražaj, jer se on menja pred njima. Shvatam da neke, neke Biblije kažu preobraženje, to je u redu, da to znači da je bio promenjen. Nastavit ćemo dalje da vidimo kako. Treći stih, vidimo da ovde je promena u njegovoj odeći, a odeća njegova je postala sjajna i izuzetno bela. On koristi ovde opis koji eh, ni jedno pranje na zemlji ne može učiniti ovako beli. Dakle, bilo je jedinstveno. Govori ne o fizičkoj promeni, to jest vidimo duhovno otkrivenje vidimo nešto veoma važno o Mesiji. Kada je preobražen, kada je ovde promenjen, a zapamtimo kontekst. Da bismo razumeli ovaj odlomak, ključ koji nam pomaže da ga protumačimo je ono što smo videli u poslednjem stihu osmog poglavlja, gde on govori o dolasku Mesije kako? U slavi očevoj. I vidimo manifestaciju, ono što uh, govori ovaj odlomak jeste da je Mesija promenjen sama Božija slava se manifestovala, to jest učitovala kroz njega. A to otkriva stvarni ključ uh, opisa carstva. Pa kada je Mesija rekao ovim učenicima, ovde danas stoje neki među vamo koji neće okusiti smrt dok ne vide Božije carstvo da je došlo u svojoj sili, mislio je na svoj identitet. Ako želimo da doživimo carstvo, moramo da shvatimo identitet Mesije, Ješue. Da je on utelovljen Bog, Emanuel Bog sa nama. Potpuno čovek i potpuno Bog. Pređemo na četvrti stih. I ukazali su mu se Mojsije i Ilija. A oni su razgovarali sa Jošuom. Zašto sada Mojsije i Ilija? Pa kao što znamo, Mojsije se odnosi na zakon, a Ilija na proroke. I ono što su radili, Mojsije i Ilija razgovarali su s Ješuom. Kako to razumemo? Namer ovog stiha je da nam kaže da zakon Mojsije, da zakon nešto govori. Šta govori? Ješua, Mesija. A proroci, šta prorok govori? Ješua. To je i zakon i proroci ukazuju na Mesiju i Ješua kao na uh, otkrivanje slave Božije. Da je On Bog među nama. Evo ključ. Zapazite šta se tu dešava. Ponovo, peti stih, a Petar odgovori. Sada, u biblijskom jeziku reč koja se odgovori može biti jednostavno, on je na to reagovao. Reagovao je na ono što je video. Pogledajte ponovo peti stih. I Petar odgovori i reče Ješuji, Rabi, je li dobro za nas da bude, e, dobro je za nas da budemo ovde? Napravit ćemo tri e, senice, jednu za tebe, jednu za Mojsije i drugu za Iliju. Sad dozvolite mi jednostavno da kažem, a to ćemo da potvrdimo u sledećem stihu, da ono što je Petar ovde rekao i ono što je želeo da uradi je bilo daleko od onoga što je istina uh, i ono što on tu vidi. Jer Petar kaže dok je Mojsi je tu, Ilija je tu, a sada je I želo je da napravi senice slične svakoj od njih za svakoga od njih. To znači nije video jedinstvenost Ješue. Je, video Ješu ovde istog dela kao Iliju i Mojsiju. To nije slučaj. Sada imamo potvrdu Petrove, eh, jer u šestom stihu on kaže, jer nije znao šta govori, njegove greške zapravo. Obratite pažnju na tu reč, ne. Postoje dve grčke reči za ne, nije. Jedna ima veze sa znanjem, jedna ima veze sa iskustvom. A ovo ima veze više sa iskustvom. Nije razumeo ovo iskustvo koje je imao. A ova reč, grčka reč, ojda, je u vrlo jedinstvenom obliku. On je, uh, koliko vas, kada ste se vratili u srednju školu, naišli na taj, na taj, na taj termin reči, koji se, kada se na grčkom koristi, znača i zapravo izražavajući nešto što je udaljeno. Ili daleko. I ovde se koristi, često se koristi u Grčkom, uh, no, u Novom Zavetu, ali se uvek koristi za nešto što je daleko od istine. Udaljeno od ispravnog shvatanja, Petar jednostavno nije shvatio. A u šestom stihu kaže, jer, nis, jer nije znao šta da odgovori, jer su bili šta? Uplašili. Uplašili se. Ova reč strah nije pravi odgovor. Sada ću vam dati primer. Kada bih vam rekao da je jedan lav oslobodio se iz Lovčkog vrta i tu je u našem kraju poslednja stvar koja bih želeo jeste da vidim tog lava. Zašto? Bojim se lavova. Ne želim da ga vidim, ali strah ovde, pravilno shvatanje straha je strah od Boga. Nije kao da se plašiš divlje zveri, plašiš se za svoj život. Ova reč strah ne ovde, već u biblijskom konceptu straha gospodnjeg, to ima veze sa poniznošću, skromnošću, predanošću, poslušnošću, ali sa željom približiti se. Dakle, to nije strah u smislu bežanja od želje da se pobegne. Pobegne kao u slučaju uh, lava. Ne, nego je to strah koji donosi pokornost, poslušnost, obožavanje, poštovanje, čast, ali i želju približavati se. I to je ključ. Ako shvatimo slavu Božju, koja je vezana za, šta ovde, za carstvo Božje, mi ćemo želeti da poslušamo, želećemo da se podredimo i želećemo da se približimo carstvu Božje, da uđemo. Ali Petar i ostali učenici, Jovan i Jakov jednostavno nisu to razumeli. Sada u sledećem stihu, sedmom, dato nam je pravilno tumačenje ovog događaja. Pogledajte sedmi stih. A oblak se pojavio, oko toga zasenio ih je i glas se desio. Iz oblaka koji se začuo, I ono što je važno da razumemo biblijski, biblijski govoreći, način razumevanja Novog Zaveta je razumevanje Starog Zaveta. He, hebrejskih spisa i često od toga, kada vidimo ovaj termin oblak, setite se ono čemu go, govorili smo iz to je iz Egipta. Oblak je povezan sa prisustvom Božijim. Kada bi se oblak pojavio i otišao, deca Izrela bi putovao. Kada bi oblak zaustavio, oni bi se zaustavili. Zašto? pod voćstvom Božijeg prisustva. Tako pojavio se ovaj oblak, zasenio ih je i kaže glas iz oblaka koji je govorio, govoreći ovo je moj sin ljubljeni. To znači jednostavno moj sin kojega volim. Dakle, ono što vidimo u ovom odlomku nije predstavljanje Ješue kao ravnopravnog Mojsiju i Ili, već pre uzvišenje Ješue kao voljenog sina, presvetoga Boga, Božijeg sina. Dakle, božanski. Imamo dobru indikaciju i ovde je ključ. Identitet Mesije, Bog sa nama. I zapazite šta na kraju stoji. On kaže, čujte, I poslušajte ga zapravo. Zašto je to važno? Pa još jednom, poslušajte ovu reč kad jevrijski pojedinac uh, sluša ovaj stih i čuje tu reč o čemu on razmišlja. Razmišlja o jednom stihu iz pisma. Iz knjige ponovljenog zakona, peta knjiga Mojsijeva, šesta pogleda i četvrti stih, reč kaže, čuj Izrael. Gospod, Bog naš, Gospod je jedan. Ova reč, čuj, poslušaj. I to je zalog poslušnosti i to je priznanje ponovljeni zakon 6.4 i ono što im Mesija predstavlja je predstavljen kao Bog sa njima. Da ga slušaju. Da se ujedine poslušnošću njegovim ciljevima Mesije Ješue. Osmi stih. I odjedno ove osobe, ova trojica i tri, verovatno zato što tri ima veze sa potvrdom i svedočenjem da je ovo bio istorijski istiniti događaj i odjednom su pogledali i više ništa nisu videli, samo Ješua, sam sa njima. Što znači da Ilija Mojsije više nije bilo tu. Zatim, silazići sa ove planine, Ješua je nešto učinio. Uputio ih je da ništa što su videli ne smeju da daju do znanja drugima kada. Sve dok sin čoveči iz mrtvih ne ustane. Zašto je to tamo? Zašto se postavlja, pojavlja taj stih tu? Da ovo me ne mogu ništa da kažu dok, do kog vremena, dok sin čoveči nije ustao. Sad razumite o čemu ovde pričamo. Božija slava. Kako treba da razumemo Božiju slavu? Božije carstvo. Carstvo Božije, a što i šta će biti prisutno svude, svuda i zauvek, bit će Božja slava. A kad god govorimo o vaskrsenju, biblijski gledano, kad god u pismu nađemo na referencu na vaskrsenje, šta bi trebalo da napadne na pamet? carstvo Božje. Biblijski govoreći i u judeizmu, a ono takođe povezuje i vezu između carskog vaskrsenja, zapravo carstva i vaskrsenja, Tako da će Mesijin identitet biti potvrđen. Šta će videti tog dana zapravo što su videli je nešto što će biti potvrđeno svima pomoću čega? Pomoću vaskrsenja. I to se dešava. De -de Deseti stih. I reč ih je u suštini uhvatila i oni su počeli nešto da radi. Sad, ne znam kako se to prevede u vašoj bibliji, ali ne da su oni tek počeli da razgovaraju o tome ili ili se odnose na ovo, već su počeli da istražuju, da istražuju. Primetite šta kaže. Počeli su da istražuju šta, šta ovo znači, da iz mrtvih ustane. Zašto je tamo da nam kažu da na isti način na koji nisu razumeli vaskrsenje i njegov značaj, Šta to znači? Da nisu razumeli ni carstvo. Oni nisu bili povezani sa tim carstvom. Vidite, kada ne razumete osobu, delo, identitet Ješue e, iz Nazareta, kada ga ne razumete, nećete razumeti istini carstvo. I sve što je povezano sa carstvom, biće strano. To nećete razumeti vi i nećete se kretati... Prema njemu. Pređimo na sledeći stih. Pogledajte 11. stih. Oni su iz svog sledećeg pitanja nekako zaključili da je to povezano sa dolazećim carstvom. Mislim, to je rekao i poslednji stih 8. poglavlja na to je on aludirao ranije i u 9. poglavlju. Dakle, ovo mora imati veze sa carstvom. Ali učenici koji su... E, Čini li istu grešku koju i judeizam uči danas? A to je šta? Pa ne treba puno da razmišljate o carstvu. Sve što treba da uradite je da slušate čoveka pobožno vo vojstvo, e, ne ljudsko vojstvo i čekajte, sačekajte samo nastavljajući sl e, učenja čoveka dok ne dođe Ilija. U judeizmu je Ilija ključ u obnavljanju stvari. To delimično jeste tačno, ali to ne znači da ne treba da slušamo reč Božiju i ne bismo trebali razmišljati o carstvu. 11. stih kaže i pitali su ga govoreći zašto onda pisari kažu da je potrebno da Ilije bude prvi? To su čuli i to je danas ono što, što se ljudi uče. Pa zapazite Mesijin odgovor u 12. stihu. I obratim se, Ilija je zaista prvi i sve će obnoviti. Takođe, kako je napisano, odnosno kako je takođe u vezi sa Božijim, to je sinom cinom čovečijim, da mora mnogo da pati. Zašto je Mesija spojio ove dve stvari? Nešto govori. Zašto je tako da ste u skladu sa dolaskom Ilija? Šta je to govorilo? U Svetom pismu, eh, književnici to pominju, bili su strušnjaci za Sveto pismo. Zašto to znate, a ne razumete kako govori takođe Sveto pismo? Da sin čoveči mora da pati. I nisu povezivali ove dve stvari. Mesijinu patnju i ispostavljanje carstva. Mesija nastavlja i u 13. stihu kaže Ali kažem vam da je Ilija došao i učinili su mu šta su hteli. Baš kao što je napisano u vezi njega. Zašto je to važno? Pa o čemu mi pričamo ovde? O Iliji. I Ilija i njegovi sjajni trenuci privo, eh, približavanje naroda ka pokajanju bili su na gori Karmel, taj veliki događaj kada se vatra spustila i e, osušila vodu koja je oblivala taj oltar i pojela prinos i nesumljivo Božje prisustvo. A šta se dešava? Taj sjajni trenutak pod voćstvom Ilije koji se pokajao, slično tome je Jovan Krstite. Svetopismo zajedno povezuje Jovana i Iliju i na isti način Ilija je bio veran kao i Jovan. U stvari, e, od rođenih od žena niko nije bio veći od Jovana, ali ipak šta se ovde dešava? Još jednom, ljudi nisu pravilno reagovali verujući u onu na koju je Jovan ukazao. Šta se dešava? Pa to će biti tek u poslednje vreme kada se Mesija vrati i pre njega sve to pismo otkriva da će zaista doći Ilija. Ovoj put će Ilija biti uspešan kao što kaže prorok Malahije, okreće srca očeva deci i srca dece očeva, očevima. I šta će on doneće obnov? Desit će se i pitanje je ovo, da li ćemo mi biti spremni za to? da li ste strastveni za carstvo? I ako niste i niste u Božoj reči koja, se, koja govori o Božijem carstvu, bit ćete kao i, isto kao Izrael u Ilijeve dane, bit ćete poput Izrael u vreme Jovana, bit ćete poput učenika u prisustvu Mesije koje, koji stoji pred njima. Jednostavno to nećete ispravno shvatiti. I nećete biti deo carstva. Tek kada se podredimo istini iz pisma, primenimo je na svoj život i stavimo ih na prvo mesto iznad svih stvari tek onda hoćemo biti spremni za uspostavljanje Božjeg carstva da završim s ovim. koliko su važni drugi mišljenja drugih na vas ako su važni nećete biti spremni za carstvo Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radioizdanje loveisrael.org. Opet, da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Jošuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izrela.